Popis se za sada odvija nekako planiranom dinamikom. Mi imamo na teritoriji grada Pirota ukupno 25.347 kućnih brojeva, što znači da popisivači toliko ukupno moraju da obiđu. Sa stanjem na dan 12.10. sreda, je li tako, mi smo završili 11.573 praktično obilaske i zakucali na 11.573 doma, što bi se reklo. A to je u procentima završen posao u iznosu 45,6%. Mislim da se za sad krećemo dobrom dinamikom. Svakodnevno smo na vezi sa instruktorima i sa popisivačima, do petka ćemo opet napraviti jedan ozbiljniji sastanak. Namera je da mi do 25. oktobra, ne do 31. oktobra, nego do 25. oktobra, u velikoj meri popis već imamo završen.